Ima jedna filozofija u životu koja kao ono zanimljiva mi je, mislim da je istinita. Ajde, neću reći tačno otprilike. Poenta je, ako si ti u kavezu sa lavom, ti si u fuzonu, ja njega neću pojesti. Lično bilo ono da neće nije... Život nije fair i ako očekuješ da lav neće pojesti tebe zašto ti njega neš da pojedeš, to nema nikog smisla. Ljudi imaju razne očekivanja od života, od ljudi, od svih i kad imaš očekivanja, tu dolazi i razočarenje. Tako da što manje očekuješ od drugih ljudi, možeš biti bolji u životu, možeš biti više happy. Eto, juče smo iznenadili jecu sa paletama, što je bilo ono kao baš lijepo iznenađenje. I danas sam odlučio da sebi potvrdim tu lekciju. Znači, ne veze što sam ja bio fin prema jeci, jeca može bude... A, gledajte klip. Nadam se da ja ovo montiram. Ču se iznerviran kad budem video da je govaca stil u klipu, iako se neko da ne ostaje. A to je život, neću se razočarati ovaca. Hoćeš li ovdje? Lazy pokido. Znam da repujem izrekao bi sad sa njima, ali ne znam repi. Ovoga dela se bojim. Već sam dobro napravio, moram, a ne mogu bukvalno držim, moram držati ustima. A! Sedi. Stavi noge na sto. Ovo je ovo, skoj. Digni noge na sto. Odlasti klip. Mučimo Darija, to je to. Za 2 minuta. Jako, gdješ go tam pljubati? A, hoćeš bre! Hladno! I sad nisam udavio harmoniku, brate. Kako bi zvučio kad bi trenirao? A to ne boli, ja mislim. Jako. Hoćeš? Aj, ne, ja imat ću masti stopa. Kind of fun. Oh my god, suze su mi krenule. Ja mislim da ste vi želeli da vidite kako je koji na ulici. U BG-u. Si sigurno da kuda treba ići? Idemo u shopping za vlogmaš. Ovo je Miki kad je izgubio svoju karijeru, prešao u bageriste. Ne imam ja ništa protiv bageriste, ali vidite da ovo nije happy. Pogledajte, uši mu se savile. To nije Miki kojeg sam ja znao. Gle, u Frozen, bratni. Frozen, are you taken, bro? Ajde snimamo vlog kao da nam je ovo prvi vlog u životu. I čao ljudi, dobrodošli na moj novi kanal. Ja sam Dario, ovo je Goc. Ovo je Goca. I ovo je... Vesić, mi smo želeli da snimimo klip o našem životu.
I sada idemo do kola. I pre nego što odem u kola, kako da izostavim ovog psa, to je pas. On ima 4 noge i trenutno se mazi sa Vesićem. Mislim da je Vesić našao najbolji način kako se drži kjer. Ne možeš da otiš hladni. Bolje mi bilo da ne ode nigde. Šta je bilo hladno, si strumirao malo? I sada idemo u kola. Goca ima novi outfit, ovaj outfit je iz Zare. Nije. Nemam pojma, dakle outfit. Šta ti je inspirisalo? I sada idemo u kola. I evo nas u kolima. Sa nama je Vesić. Vesić ima 26 godina. On vozi 6 mjeseci kola, tako? Koliko voziš mjeseci? Vesić vozi 5 mjeseci kola i kaže kad god vozi u Beogradu mu je jako stresno. I Goca ima, sa vaše desne strane, Goca ima 25 godina. 24, nema bi tako. Kad se rodiš, ili imaš 0 godina ili 1 godinu? No. O da. Goca ima 24 godina. Ja ovdje imam najviše vozačkog iskustva i sedim iza. Vidite ovu zgradu, ova zgrada će biti mnogo visoka. Ovo ne, već je visoka, ali najviše u Srbiji. Mi inače živimo u Beogradu, međutim smo seljaci. Ti smo sa sela. Vesić nije iz Beograda. Ja nisam sa sela. Ja sam sa sela i Vesić je sa sela. Goca glumi da nije sa sela. Vesić, koji ti je omiljen most u Beogradu? Onaj zelen što će da sruši, onako. I sada idemo na parking. Došli smo u shopping centar, imamo neke stvari koje moramo da kupimo i onda ćemo da vidimo kako smo to kupili. Ne vidite ispod maske, ali baš sam sretan i smijem se. I Vesić se odlično, parkirao se odlično. Ovo je sprazen Powerbank. Trenutno se nalazimo u Ada Mallu. Iskreno, rejtovo bi ovaj parking 10-10 samo zbog akustike. Ja mislim da je zbog tih... Pukla mi je maska! Ovdje dolazi na snijem svoje rap pesme. I'm a spiritual, lyrical individual, skipping, flipping, dipping and pifflin. Zamisli ovdje da kažeš kreć. To je Vesićeva omiljena reč, posle 5 mjeseci vožnje je skontao da je kreć njegov omiljena reč. Šta se rimuje s kreć? Reč? Beč? Skreć! Vidi Alin Connell. Oh my god, šta je to? Pautičnice, ono, prekidač. Da, Vesić je električar i on njega lože takve stvari. Jako, jako. Pogotovo ovakvi aut. Ja želim jedan dan nove auto. Ovaka? Pa ne baš tako prljavo ono. Ajde neko mi drži vrata na sekundu. Zato što moram da iskritikujem, brate. Znači tako se napravili, ono, cool je. Plakat sviđa mi se i gleda ove piksele. Znači nisu ovo mogli iseći, brate, ponovo. Ja ne verujem. Šta vi mislite o takvom lošem dizajnu? Boli vas ovo, kao i većina ljudi koji su u liftu. Ne gledaju reklamu. Ja sam jedna osoba koja gleda reklame. Mi smo, nisam znali što da snimam, pa smo gledali druge youtubere. Oni sipiju ovu kafu. I onda kažeš svoje ime, te napišu svoje ime. I onda kao ha ha, ovdje te napišu pogrešno. Bukvalno napišu pogrešno. Znači rekao sam Sićo, i onda mi čovjek napisa Sića. Ovo je zadnji put da sam kupio kafu kod njih. Vi mene poznate, ja sam Dario Kesig i nalimak mi Sićo. Mrzim ga ne kaže Sića. Imam drugara koji mi kaže Sićo. Nije mi više drugara. Koga? Miloš. Sad imamo da vidimo novi iPhone, zato što svi gledaju iPhone. A nije, ovo je 11, mi se zezvamo. Stvarno gledam da pratim ono tehnologiju, ja sam najviše zainteresovan za kamere, pa telefoni su dosta, da kažem, bitni u cijelom tom svijetu. I iPhone nešto me nije iznenadio s ovim novim, da kažem, 12-kom. Šta bi ti Vesić rekao? Da. Ja definitivno uzimam taj telefon, to je sigurno. Ja razumijem, Vesić on se navikao na taj ekosistem sa iOS-om i s aplikacijama i svim ostalim zezancijama, pa zato želi iPhone, ali po mom mišljenju, Xiaomi je novi kralj, brat. I sa cenama i s kvalitetom. Ovo je sad neki novi telefon. I Goca i ja koristim neki telefon koji je bio 200 evra. Kidaju. I mi smo sada u kolima. Evo, vozi Vesić kola. I sada idemo dalje. Kako sam nasio? Evo, gledamo film. Gledali smo film, domaći film, Vikend sa Ćaletom. Kako biste ocijenili film od 1 do 10? 10 od 10. Opa! Ja bi onako dao 9. 9? Uroz 9 kad ti je brutalan film. Ne može okej da ti bude 9, brate. Ajde nek bude 8. 8. Ti bude 8. Ja mislim da je film odličan i istom dajemo 8. 8 je brutalna ocena. Uvod mi se jako svidio, jako lijepo su ono kao prikazani likovi, ono zavoliš glavnog glumca. Zavoliš sporedne glumce. Nekako... Pri kraju filma nešto, očekio sam se nešto više desiti, ali ako ima happy ending neki da kažem. Uglavnom preporučujem da gledate film, definitivno. Podržavajte domaći filmove, otiđite u bioskop, lijepo iskustvo. To je kratak review filma. Svidjet će vam se sigurno. Ja sam zaboravio da treba bude kao naš prvi vlog. I sada Vesić vozi kola, on će sad istira kola da bi ja ušao lakše pošto sam debel i nemoj se da otvorim vrati da uđem u ovom malom prostoru. He he, sad nakon treba da ubacim u montaži ubrzan snimak, pošto ne znam da sečem, nakon ostaje ceo deo kako on isparkirava, ali ubrzano.
zna ko se dogovorio da veća, da možda se isparkira i onda vrtimo se u krug. Ovo je trajao pun minut i pol. Pravimo viću. Vratili smo se iz grada, obišli smo nekoliko shopping centara. Za mene je to neko novo iskustvo, ja to nikada da se nisam uradio. I pošto smo kupili ove sijelice, svi ću isto snimio, jel da? Možda. Znači, ja sam došao po njih u stan, ovdje nekoliko dana. Ono, tri sijelice rade u cijelom stanu. Znači, u ovom lusteru postoji šest sijelica, rade samo dve. U onoj lampi postoji također dva, četiri, šest, rad, ne radi nije. Radi jedna sam. Radi jedna, u ovoj sobi isto je jedna, u hodniku ništa ne radi, u kupatilu isto ne radi nešto. Tako da, ćemo sada da usposobimo ovo svjetlo ovdje da rade, da stvorimo dane.